Sećate li se, dragi moji, još pre godinu dana otprilike kada sam vam pričala o jednom jako zanimljivom projektu koji je pokrenuo jedan čovek koji je poželao da oženi celo selo. Sigurna sam da se sećate, gospodin Peci iz Matijevca, nije bilo svejedno što je preko 200 momaka iz njegovog sela i dalje neoženjeno, pa pošto devojke nisu htjele da uzmu stvari u svoje ruke, on je rešio da to uradi sam. Zadovoljstvo mi je da danas u našem studiju ugostim Pecu harmonikaša. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala i vama na pozivu. Zanimljivo je da vaš otac bio matičar, pa vi na ovaj način nastavljate, može se reći, porodičnu tradiciju. Pa to mi je bio i neki motiv tako u tom razmišljanju kako da kažem da nije samo dovoljno konstatovati neku činjenicu. Znate, nije samo u mom selu toliko neoženjenih momaka, ima ih u svakom selu, ima ih u gradovima i u Srbiji. Ali eto, došao sam na ideju da nešto probamo da učinimo konkretno. Neka moja ideja osnovna, kad je kriza, kad je teško, da jednostavno da se okrenemo onima koji nas okružuju, onim najbližima. Mi ne možemo da rešavamo neka pitanja globalna. Znači, mislim da je to neka moja ovako ideja vodilja. A šta se zapravo dešava u opštini Pantelej? Neki je postavljen web sajt ili šta već? Pa ovako, ja sam pokušao i uspio da nagovorim jednu grupu neoženjenih momaka da se predstave. Svi su iz Gornjeg Matijevca, da u ovakvu kameru, da se onako kakvi su oni u realnosti. Dobrodošli drugari. Znači svima postoji šansa. Bože zdravlje. Neko će prvi, neko će drugi, treći, pa i tako, svi dalje. Da, vole. Evo, u tom času da budem ja prvi. Kao ugat, a posle, evo. Imam potrebe se ženim, kad bi mogu da nađem neku srodnu dušu, da me upozna, mislim da sam pozitivna ličnost. Hajdemo! Pogledaj sad kako ovaj gospodin je. Svi! Iako je mlad. Sam! Hej! Slušaj dobro, Sršeno je sve.